nisam se rodila u ovoj. To je, u ovoj. A ovo je posle pravljeno sve. I ovu plevnju posle smo pravili, to je skoro smo pravili. A onoj kuća to ima 100 godine. Kako je pravljena? A vaš baš ta pravila? Aha, baš ta mi pravila. On Vrtovčani, se rodil u Vrtovci pa prišao za moju majku, prizetil se. A moja majka si ovde Jančanka, ali ona se rodila gore u gornji kraju, selo. A ja sam se tu rodila odotle i kažem na decu, nema da idem odotle. Tu ću sedim dokle mogu pa. E da si tu i umrem da mene katre da idem na drugo mesto. Imam sina u Kraljevo. On saka da me vodi tam, ja ne mogu, gdje ću, to je daleko tamo. Ovi je u Knjaževac. Ali prijako se vidim na zor, padne sneg olem, zimus, može da me i odvede dole. Ne mogu sama gdje da, oni mi naseču i drva i nanesu i vodu imam. Bunar nije ovdje gore, pa sprovedano hidrofor, pa imam u sobu vodu, imam kupatilo, televizor imam. Zamrzivač, sve imam tu i podobnost, pa si noć puče negde grom. I ono ne stade svetlo, struja. Ano imamo mi kod struja mer onu sklopku ta izbacuje. I ono ovaj, bila pošla ljubinka ta za primjer. Sina ću ti je Snježava zval on ja pa me nema. On me zvalo ja pa nema, on zval tek tam kod i nju. I ona me pošla da me traži ovdje, da vidi što me nema da se javlja. Ja sam ulila tamo u drugu sobu da si uznemo i da spriši der jogurt, tada večerujem. I ona, babo Ljano, pa što si legla toliko rano se? Ono, ne sam rekao legla, ali zateče me preko pragnoga, tame na vam i nema svetla, imam bateriju. Ja pod jastuk si čuvam bateriju. I kada mi zatreba je palim bateriju, tu pa tako sedi za mi to vaško, tu si uruće nosi. Napred ne sam, ali prošle godine me uvati nekakva vrtoglavica, ga ja kažem. Pa se samo zavalja, pa dojde sinat. O kaga ljubinka taj te. Ta dojeta me otkara u Knjaževac. Pa dole tamo, vamo, da vaše mini ti lekove, da vaše mini fuziju. I oboravi se. Ali se me pa kako ono, ma, dojde tam mi se kreveta nekako kako zakreća, da. I čini mi se ću padnem od kreveta, ta ja si sedim mirno, nema da padam. Ali teka me zanosi u glavulinu, ne je dobro. I sede, pa se pozamanulo me, ali pak ću kod i njega, kod ovoga, ako vidim se na zor. On blizu ovde dovodi, često ima kola i on, jo nije. Dovodi, čiste put ovde da do nas se čisti stalno. Ono je čistač, dojde ogrebe snega. Kažem dokle mogu, pa kad ne mogu će me tvrju kola tata dole, pa ako se mora još te živi. To neće da kažu kada će da mreze. Ti ja ne kazuje ozgor. Da ne je dobro, ali eto, mora da se živi nekako. Ovčar sam, govedar sam bila od i toliko, od manečko. Pa se rabotilo, sad se kupuje pantalone, košulja. Sve, drešće, a to je vreme ako sa sruće uradiš nešto, ima se navrčeš, ako ne, nema ništa. Mora sve da se plete, da se prede, da se sve raboti na ruke. A sve je dobro za vas, deca, dobro. Ja moje te unučke ne umu ni da pletu, ni da predu. A sve četiri ženska ima mnogo, i tata sina podvede bo četija. Ali se sve odavna radilo, sve sa sruće. I želo se pšenica i vrlo se, tu je te, uvedemo konji pa vršu na guvno, ti to ne znaš. Ne znam. A kako bilo napred, kako se gledalo, ko je varošanin, ko je... Kako li se poznavalo? Kako li se poznavalo? E, kako? Pa drugačije su oblačili varošanja, drugačije seljanje. Seljate ovakav opanci te pođu, druga kvanošnja, ja imam sukna se zove, sukno za ban, košulja s rukavi, dole čipke bele, seljanka, marama, nekako ovoj sr. A iz grad koje ono dojdete te kagolo glavo kao ti.
Ja se poznavao. Ali ono se slabo išlo u grad. I ne smo išli. No, Pirot se išlo. Najblizoni grad bilo Pirot. U Pirotski okrug smo bili. A sad smo Timočki, Knjaževac. Imam šećer, imam pritisak. Mnogo mi godine. Eto, brojem dani samo. Da se živi, pa sad dok se može. Ne može se umre. Na silu. No, mora se živi. A kako bilo napred kad ste bili dete? Kada napred? Dete kad ste bili? A, pa dete. Idem s ovce. Čuvam tamo ovce po šiburaciji. Stovaš kupa pokro ovce, pa... Teka. Obućao ponci, tak vodi svinju, šuri svinja. Pa se napravio ponci, prekačuje se sa svrce. Kako će ti što ti petle te prevrzava. Se prevrazi. I teka, sukno od prtenice, od ovce. Tkalo se pa debelo. Ta toplo, pa šareno ovde, pa narodna nošnja. A sad ono se to imanulo, sad nosimo koji kako stignemo, nema. Ali ovčar, te kad zujemo malo predane, sam išla ni u školu. Pa šta si mene je dao u školu? Nemoj, trebam da mu vadim ovce, da mu čuvam krave, da žnjemo, kopamo. Orali smo kukuruz po 5-6 dana sa krave. Imamo krave, imamo ovce po 20, po 40 koze. Sirinje koje koliko ti oče. A sad ja nemam da kupujem. Sinat mi kupi, to mi donese sir. Donese mi sve, ne smo od ove godine sadimo i kukuruz ponešto i baštu i sve, ne sam sadila ovde koliko ima malko nekoliko strukova papriku i kupim si. Donese mi žena dokaruje na iskalnu lebni, dokaruje svaki drugi dan. Leb dokara ko hoće pivo, ko hoće rakiju, ko vino, ko i kako naruči. Ja leb si kupim. I sa sleba te negde sir, negde kobasicu, negde salamu, negde podonese, ja si kupim koliko. Imam nekoliko penziću, pa sa spenziću tu, muž mi zaradeo. On bil u rudniku, Majdanpek završi penziju. Ovde rudnik je bilo u vam, s ove strane, Mezreju. Pa u Aldinu reku, pa sad to je sve batališe, pa nema nigde rudnik. Nema pare, nema pečalva. A to je malo vreme da se zarađuju pare kude očka koč. A pre bila pečalba? Pa bilo opono, radilo se. A gde se radilo? Pa je to tam rudnik, u Mezreju. Uran se vadilo. Fabrike. Pa u Aldinu reku gore kad se ide. Tam, s ove strane. U jama, idu u jama. Ali moj starc ne radilo u jamu, on. Radilo se peraciju tamo u fabrike, tako da to se prerađuvalo to i. Posle otide u Gabravnicu, tam kakvo ima. Fabrike. Sve to je zapustelo. Sad nema ništa. I ono se tu i radnici u vam u Mezreju, tu mi gledamo slovco vam, zvučnici su uzelo u pelo. Radnici, oživelo ljudje. A sad ne smiješ u gustakav da projdeš od živine divjačine. Možda ima i kurjak, može i lisica, može svašta ima. Svašta ima, pa... Sve ne je dobro. Ali eto, da se ima poviše sedaci tu deda smo, ali ono... Neće da rade, ovaj svet sve mlad neće da radi. A mi kopaš, žnješ, radiš. Šumu sećemo za tu ovce, koze smo čuvali po 20-30 koze. Pa šumu sećemo, grunt tam, krast. Seče, sve pa se natrkmi, pa ga prineseš, negde pa strpaš na gomilu, pa zimuska na sneg se ide, to se rani taj stoka. A sad, koji će da idu sagašnja deca da rane ovce tamo u šivu? Bože se sačuvaj. Pa idemo tam za šumu, sa sane, ne znaš ti to je kako je. Natovarimo s krave, pa upregnemo krave, a je rm. Pa vlače je rmat i one sa smene idemo pa i trotona tamo to odimo. Ono nema ni u Ravnovuće ljudje. U Ravnovuće je imalo više od 200 kuće. A sad, ne znam.
Ima jedan Boža i jedan Boško je malo on umrel. To su dva, tri, Mile četiri i na Vujna Ljubinku, otac i majka. Pet kuće samo ima u Ravnovići. Nema ni gore. Sve se to iselilo, sve otišlo prazno, ostalo ovako bez Zadorine. Razrušilo se. Nema ništa. A pri nas nema naše, to si bilo stotina kuća, ali sad nema. Ja ti kažem, u Gornjat kraj samo ima tri kuće. No, ima kuće mnogo, ali nema prazne, nema ljudi u njih. I posla ovdje kao nam dvojica. I mi ovdje kao te Ljubinka i ovaj Slađa dve. Tu jedna tamo ima Verica, ona zeti čerka je u Italiji. Na pozajačer sedi, dodi leti to sedi, ali sve posede malko pa se otide. Nema, gdje gore ni i oni u Berilovci poviše sedu. Nema ljudje. Nema noću, nema nikoga nigde da čuješ, da vidiš, da samo, ali ima svetlo. Ima ove ulične sjelice, ima, svatici ima unutra svetlo, ima, ja imam televizor, kupatilo si imam tamo, vodovod i sve. To, puštim televizor, to si on drnda, ja nekada dremem, nekada ga gledam i teka provodim i vreme. Ta Ljubinka ta podojde kod mene da posedi, dojde kada kakvo mi trebe. Imam pritisak pa dojde da mi mjeri pritisak. Imam si aparat. Ali da kaže, da ono ja ne mogu da zapamtim. Da dojde da mi pokaže i pijem lek. A s drugi nemam. Ali tu samo smo gore četiri u salo. I onam jedan pet. I ovdje gore šest, starosedel, i ja sam sedma, i ovdje osmi jedan. Toliko su jančenje se tu će rodili. Ono je sve tako ovoj jadoselci. A kako bilo napred sa komšije? Jel se pomagali? A napred smo mi živeli komšije, dok smo bili Boža. To je imalo tri kuće, i ovdje tri šest, i naša sedam, i ovam osam, deset. 13, 14 kuće samo ovdje bilo po vijakra, a gore posle, sve to je zajedno danas kad zajedno ideš nje, zajedno čuva ovce, zajedno sve okase, jedno tam, jedno vam, jedno peva, jedno švirka, jedno, sve bi gledalo ovakve veze za kući, pa da može da te nema i da me nema, tako vreme došlo. Ne je dobro se guselo. A šta ste prepevali? Koji nešta je se pevalo? Ja sam slabo pevala. Ja sam se dertište, mlada oženila, rasturila, ne znam da ti kažem. Pevalo se stare pesme, ali ja sam to izoboravila. Pevalo je se. Ona me ovaj koleginica tva pituje, imalo li je vraćke? Imalo. Moja mati baš bajala oči kad bolele čovjeka. Naredi me te, idem to dole iz reku, donesem tri kamenčića. Kamenje i travu, i vodu čistu. Pa mu baje šopčene ko šopčene oči. Omije se i posle ga mane. Kaže Manuloga, ide pa dojde drugi put drugi. E, ja sam dodil ti i ti, ja ti si mu prebajala no me Manulo i sad idem i ja. I prebajam mu i mana, a mene ona ne kazuvala mati. Ona kaže, ja ću na vas da kažem, deca, kad većem ću da umrem. Evo, ako kaže na drugoga, ono neće da manjuje od njim. Ono, ona mlada umre na 65-6 godine. Neka zvala na nikoga, te ne smo zapamtili ništa. A baješem, boli. No, to bilo reuma, oni ga kažu. Serma nekakva, ta baju, ta mane, bađika. Zem, ko je manjuvalo, Bog ti mu zna, sinko. Kako to i sve godi doktoriti. Da deti nešto, lek, nekciju, popiješ leka, te je pozamanjuvalo što mali starci ti, pa si boli. Ja si prošlu godinu strošio ruku ovdje, jel? Kakav je čvor, prebi se tu te neku deju.
беше ми тия син на дијат и дома, там де онам, на дјовој, на школу, сено да докарамо. Па не може и ледне преза. Мало на узбрдима. А он ми рече, бабо, он има оку, како се родила прва внука, он има сви оку бабо. И ја дон мене око тато и мамо, и не го све мамо, бабо. Бабо, иди, потргни ону сучку. Ја употрго, сучка била у траву. Па кад се откачи сучка, ја се само рекова го завала. Он ме око питуе, бабо, може ли се дигнеш? Ја си ќутим, копрњам се да се дигнем. Бабо, може ли се дигнеш? А она презуту не може презуту да пушти, че да не може да ја угаси. Реко, могу, могу, ќу се дигнем. Па се диго, али руката овак рекло. Ту и овде пребиено, разцепено некако. Боли ли те? Нема ме боли, нема, Драгане. Оно, како сам га убила, утрнуло, па не осечам. Он се окренул, па надаца с презуту, та овде горе пред чупу, остај презуту. Боли ли рука? Нема, нема да ме боли. Мрдаш ли? Мрдај с прстите, мрдам с прстите, ништа нема. Ма, боли, ali nema da me mnogo boli. On brzo idi, ja ne sam ni sobuvala sandalete. Navrko drugu suknju, ona padla sam u travoljaku. Sedom ono si došao sa skola. U kolatata u Knjaževac. Kad u Knjaževac ono nema ortoped. On je me tu popriviše privrzaše ruku tu ovak da ne ljulja. I dadoše mi injekciju. Pa ni ne teše reču, не смеју да ми речу да идем ту при неков приватника да се прајнело. Па куде ќемо се? Па каже, гледајте, како си? Ми ви не смемо никако, речемо. Иде ту да ечеш. Он седе в колата, ајде, бабо. Та доле. Кад доле он ју снимише, оно си че така види на снима кад овде расцепило се. Па поче работе, се унамешта. A me je dan vanu muškarac, ovak za rukutu, tija prs, pa tija, pa tija, pa posla ovak. Jao, kad potržao vija prs, ja jao, nanke, što si me rodila. A si na toga mi iskaraš u kodnik da ne gleda kvo mi robote. I dojdoše, dojde jedna nameša tam gipsa, zalepiše tu, a snimiši upravo, zalepiše gipsa, przaše. Pa usnimiše, pa... Jarove, boli. Pa zdol, pa do domo sa sinatoga, do domo si do rovde. Smo u Knjaževa crčava. Pa... Za čaj, za... Da se... Da, za pomogne za nešto. Pa beremo, i malo je hajdučka trava, i malo je... Kartarion. Ja sam nabrala kartarion, pa sam u zetin tam stavila. Tad se maže, to je kude ima rana, kude se ubiješ, kude... Ono malo se potrljano, od to je zdraveje, od zejtinac. Ali traži se da je ovoj maslinovo ulje. Ali mi nemamo ovud maslinovo, mi si sa svoga kvo ulje. O, napravimo pa pomogno. I koje još trave ste brali? Travu beremo i malo kamilicu beremo za isplaknjuvanje usta. Za zubi, za vilice. Drugo imaše nekakva jedna rtanjski čaj i njega smo brali. Podubica nekakva jedna za žaludac, za stomak. I to je. Sve ja manušak zaberem, ništa ne bi. Kupe mi zecata. Nana. Nanu si imam ja ovudeka, ima me veo vdeka po ovoj strukovi. Ima u baštu u ovoj. Ona ubavo miriše. Ali... Slabo ga i pijem čaj, odkupen čaj. Mi donesu ono i u kesice filtirano. Za pare, za parete da mi se ne poraze. Če se izmolja koji čuvam. A koji čuvam će se poraze ovako da i popijem, da i pojedem. E li bila neka voda da kažu da je dobra, da je lekovita? More slabo ima ovdje kod nas takva voda. Gor u planinu ima mijena voda, ga kažu. Na granicu. Mijena voda, davna moja majka nosila tu moju tu sestru mlađu, u Ljuljku, na Vidovden, 28. je Vidovden.
28. juna, pa gore unosila. Sego ova ljubinka oči u bolupa i šla onata donela, ta dade i na mene, ali mene ne pomaga moje to. Ovoj načisto oko otjerovelo, ja sa svoj ne vidim ništa. A sa svoj koliko vidim, ali manu da vidim i svoj dobro. A sa svoj ne vidim nič. A druga nema tu detekva voda. Kod nas banjska voda da ima. A taj gore nije na voda. A bilo nešto da se pričalo napred, da se neki utenčio? Beži bre tamo. Nema to davna pričali su na nas, decu. Utenčil se ti, a utenčilo nije. Oni ga sa, kad ga umre, sa kra, da ga sakrana, oni mu probuše uvota da se ne utenči. Kude bi bilo da ga zgrebe malko da... Beži bre! Da ga načne, kaže. Kad umre, posle da ga načnu, tada se ne tenči. A dole nekude ima u negotinski kraj. Ali kako da se ne ušlo? Jer ima ovde nešto, šta se ovde pričalo? Od čega se ljudi plašili? Nema. Nema. Plaše djecu, ljudi, stari ljudje. E, ima baba roga, e, ima mečka će da tu ape, a ovak ne imalo ništa teko. Naši ne su bili teki. A dole te u negotinski od kraj. Prošlu godinu kad vaše preko televizor, možda ste čuli i vi, možda. Neka kolika, koji zoveoše, ne znam ti. Ne mogu se sjetim kako izoveoše u vodenice, u tamo, u djavolu. Ono, gdje su djavoli? Nema ništa. Lažu se. Vlasi ti oni i oni takvi. Lažu. Pri nas ne ima. Ali ima na ono, na primjer, kad neko umre, da je blizak, pa da ga sanjaš stalno? O, ima, sanja se to. Šta se sanja to? Pa sanja se, negde videl si ga, negde nešto pričaš sa njega. Ali... A to dobro? Mora dobro. Nije dobro mrtvi kad sanuješ, kažu vreme će se kvari. Če pada kiša. Ako se sanuje mrtav. Nije najbolje baš. Moja mati si sanuješe njonju majku. Kaže, a mater sam si sanjala na časima da se razbolimo. Kako... Da li se stvarno razboli neki, da li ne? Ja ne znam, ne mogu da zapamtim to kako je. Sanjam, ja si starta ne sam sanuvala. Pitaj Boga od kada. Pa srgne kada jednu nočka sanja. Ali na vreme to se sanjaju u mrtavci. Če pada kiša. Zmija kad kažu sanuješ, zmija te izjedene je dobro. Kad ne znam kako te po toj... Ne je. I kad se smeješ, ne je dobro. A kad roveš, kažu će se raduješ. Kad sanjaš, roveš. Plačeš. A ako... Ali ja ne znam, ne sam. Ima jedan krso nam u Brdono. Ali ne znam ti je Vidovdan. Ima gore u gornji kraj jedan Sveti Nikola. Jedan pa Vidovdan ima. Manu to, nema to, ono sve obnavljaju ga gođa, u Ravnovuće ima gođa krsta, obnovili. Malko ljudje, ali tija na dole koji se ocelili, pa se oni od dol do ode, pa tude. Koji ima u čioj manje toj krsat, ne se kolač, se ču, zbiraju se. Ja ne sam išla gore. I ovde gore imamo u ovoj brdo trojica. Ali visoko gore, išli smo stalno na svaku trojicu, idemo, nosimo kolač. Peče se jagnje, sprema se jedenje. Sveg nema koji to je da nosi, ja ne mogu da idem. Ali si omesim kolač pa si presećem ovdje. U kuću. Presećem pa se, koji ti ga zna da li je. Za vajdu da li ne je. Ovamo i moja muž i decata sinoveti. To mi moj sin tija stari Ranko što tu Kraljevo. Došao mu čiča iz Niš. Pa da ga on vozi kod brata u Jelošnicu dolu neko selo na trojicu. Moja sino ne može da vozi. Manul da vozi prešao godinu. On ga vozi, došao tu iz Kraljevo u Niš.
pa ga dovezal, pa išli u Jelošnica selo, to se zove. Pa se ozdol vrnuli, pa dojdoše ovde, ono to je nedelja, trojica ta u nedelju svaki put. I on da okosi tam pokre vrvinu kude da uleznu, gde ovija, palančanina. Da okosi tu deko privete, ko da možda projdu travoljak. On kosi, kad jutru ponedelnik, on pak rekao, daj tu i ranko da okosimo to, krekuću tu sve. Tada možda se privodi. Okosili, kad treća dan u tornik će da idu mojti da kose ovam na brdu. I baš tami, možda baš tami beše umrel, ne? Mužat mi, starcat i sinoveti obojica, a mi sa snete smo si ostala ovde. No, kad ti se zadade kako si noć oblak grmi, puca, seva, i ono pukne blizo i starotoga sina zavalja. Padne u travutu. A starcat moja, on ne beše starc još. On nema da pušti kosu pa ide da vidi na oka onoga sina, da pušti kosačicu. Kosačica, tek boj tera ga motor, ne može. Če se za kola ne može, ga te kao gasi. Idi, Dragane, viš, živ li si ranko kako li si. On se zavaljao. A noga potreslo, drmnulo, ali ne je ga ništa zakačilo. Ti će pogledamo, oni idu ovde od ovud po put. Svi ti trojica, teru krave, teraju ovce. Što bre idete rano još te? Ćuti, ćuti mi kad smo došli ovako. Što bre? Kaže, teše ni pobije grom. Pa kako? Pa kaže, blizu pada u rtat udari negde, kaže u nekako, u zemlju udari, djeli. Javeli mi se ocekoše ruće, sarcat mi, nođe i ne mogu da vodim, ne mogu da koračim. A okam na Dragana, Dragana, idi viđ. Vrlji kosačicu tu, idi ga digni, živli si ranko. Ono nija se drži si kosačicu tu i teka. Pa teka, teka, pa neka te razmrdu, pa se opitali, nikome ništa ne. Oni zberu čukala. I zabrali i krave i ovce, dokaraše si ovde. Sad ja režem tija, treća dan, tog torni bilo. Velim kad je i ostajil Bog živi. I mesim kolač, sveću palim, sečem kolač, da kad je živo ostajalo. Ej. Se, da li pomaga, da li što ja to rabotim, ne znam, ali ne rabotimo svi ti tri dana ništa, ne rabotim. A odavna će si kopamo, ponedeljnikat ne, ali od pladne će počnemo, pa jutre će si zarevamo kukuruz. Ali ono, kad se naseli, pa zagrmi, pa zapuca, pa odnese, to ta nema ni da sadiš, ni drugi put moruzu. Ovde na jednog komšiju, odnese napre rovine u njivu tu. A mi, sad ne rabotimo ništa, tija tri dana, trojica već nedelja. Ali i ponedeljnik i tornik, ja si presećem kolač, pa znam se zim te dete teka. Ništa ne rabotim. I decata. I oni ne rabote ništa. Ma kakva rabota, sinko? To je ne znaš otkude će pukne da te ubije. Tega, sinor, bre! Vaj reće, ljubinka, to gde negde puklo gore. Ali ja tamo otvori frižide. Da se sunu za flašu, za jogurt i ono trepnu videlo to, ugase. Ja mi baterija pod jastukovam, ne mogu da najdem gde je, kako je, pa. I ona ova ljubinka ide, tija si mi snjažava zove. Što me nema, telefonat mora da ne radi, kako li je, što li. I oka mene, ba boljeno, legla li si? Mare, kako rekao, legla sam, nego ne mogu da se snajdem, da dojdem do videlu, nema, ne stade struja. Ono ima na strujomer. Sklopka neka. Pa kad pukne ono, izbaci sklopka, tata da ne je ništa na onej mašinerije, ima boljeri, ima televizor, ima frižider, imamo zamrzivač, ono to je pocrka negde. Ja ugase, to je nema, ja najdu bateriju tu, pa zapali sveću, ona uleze. On ju pratil sina, tam kod nju telefon imalo, ali ono, kod nju strujata ne je izbačena i oni nemaju tu sklopku. Ono, dođe ovo podimo da namestimo sklopku tu. Ja ne mogu, ne smijem da podizam glavu gore. Ču padne. Ona ne smije da ga pritegne. Ima numova. Otide si ona. Kad znamo na toga sina dole, ono, telefonat radi. A televizor i drugo struja nema. Telefonat ima u njega tri nekakve svetlanca.
Pa kad struja nema, ono treće to srednje to ima crveno svetlo. A kad ima onako, ono, struja ima, ono tri svetlanca ima ali plava. A držite post? Pa postiće se. Kad postite? Pa postimo je već sad se zapostilo, ne znam koji je dan bilo poklade, pa do 28. do danas. Velika gospodina. Mm-hmm. Do tle se posti. Pa se posle blaži. Blaži, pa ne znam kada će se pa posle zaposti. Za Božićovi posti. Mm-hmm. Posle će pokre... Nas je slava Đurđice. To je 16. novembra, a 9. posna slava Sveti Đorđa. A ono posle tude pokred 10. 13. lije. Među 13. i 10. tude pa poklada i dok do Božice ne blaži. Ne mrsi se ništa. Držite to. Aha. To si se posti, sa koji si oče poste se, ali ja si poprepostim. Ej, sredu i petak si prepostim, babička pa veli. E, sve mi deca na točkove se voze, daj da postim da su živi i zdravi. Da li mi to vredi, da li ne vredi? Ne znam kako je. A u crkvu idete na pričest? Nema crkvano, nema popu Temsku tamo i u Knjaževac. Ne ide se, šlo se na pričest, ali sad nema gdje da ideš daleko. Nema vožnja. Ranije imalo autobus. Tu je te dva autobusa dođu. Jedan iz Pirota, jedan Knjaževac. A sad nema ni jedan. Nema nikakva vožnja. Da se razboli, koji se razboli, nema ko da ga odveze kod lekara. Nema vožnja, nema ljudje, nema ništa. Sad nije dobro. A koja je crkva ovde da se najviše poštuje? Pa taj Sveti Ranđel kod nas ovde. Ali to ne crkva, bilo je malo davna crkva pa se srušila. Pa sad pripravljeno te po novo zgrađica, da tu se zbire u nosice kolačiko i da se čuva, ali pop ne dovodi, muž se će kolačiti. Onak si običan čovjek, nema pop. I to se praznuje Sveti Ranđela. I slavilo celo selo Sveti Ranđela. A sad, ja ne mogu da slavim. Kupim si kolač, ja ne mesim led. Ali kupim, donesem i taj ozol, pa si presećem kolač na tija slavu Sveti Ranđela, na Sveti Nikolu. Kad bude 22. maja je Sveti Nikola. U Salogore ima i krst. Ne mogu da idem sad više. Sama nula.